pogodiš šta si nacrtao protiv kamermana je današnji izazov. A svaki put kada pogrešiš, gubiš 10 evra. Ukupno i kamerman i ja imamo po 100 evra. I gledajte do kraja da vidite ko će sve pare da podese. To ću biti ja. Što? Prvo onda kreće sada. I reč bira pokile. Okay. Ja. On sad bira reč ljudi, ja ne znam. Ovo je inače drugi deo videa koji smo već snimili i kamerman već crtao. Ima 6 reči, to je 6 slova. Ja moram sada pogledati. Oć, lako pogledati. Ovo je zec, 100%, zec. Pa da, zec nema. 6 slova. Koliko sam ja glup. Čekaj, aj požuri. Patka. Patka. Ne, nije, ja sam napisao patja. Kamermane, šta je ovo? Konj? Ne, nije. Kamermane, šta crtaš ovo? Šta ti nije jasno? Znate da mi, kunevam se, šta je ovo? Ne imam boju da izaberem. Izgleda kao neki. Ej, mogu dole. Imaš još samo 45 sekundi. Ja imam svo vreme ovog sveta, ti imaš 45 sekundi. Jao da, ja imam 45 sekundi da pobedim. Aj, molim te mi pomozi, daj nešto. Brate, gledaj kako sam ga lepo nacrtao. Lama, daj nešto, molim te. Kamerane, daj mi pomoć, 3 sekundi, daj mi pomoć. Alpaka. Alpaka? Nije alpaka. Ajde, brzo. Trolujem te. Daj mi nešto što možda da asocira. Brate, bojim je, ono kao... Žirafa! To mi reci! Prvo reč sam pogodio. Ok, sada ja biram reč. Ljudi, gledajte do kraja, jer ja sad imam 10 evra. Ok, izabrat ću može ovo. Pogledajte, prva reč. Vi vidite, i ja i vi znamo, ali kamerman ne zna. Dakle, prvo uzimamo ovako, da nacrtamo, zamisli da je ovo nešto. Joj, šta je to? Pazi, to ti je nešto gde imaš drveće. Evo ti, nacrtat ću drveće. Šuma. Šuma, bravo. Ali nije šuma reč, glupane. Čekaj, stani. I onda u šumi imaš ovako nešto. Gle. Ovako, dobro. I čekaj, stani. Vulkan. Ne, nije to. I onda odavde su... Okej, jeste vulkan, svaka čast kamermane. I ti imaš sad 10 evra svaka čast. Krenuo bezobrazno od šume. Evo, tebi 10 i meni 10 evra. Okej, ti bi reč. Okej, ja sam izabrao. Ja sad ne znam. Bilo je AC/DC. Ne znam kako bi to nacrtao. Dobro, ajde, brzo. Ovo je mnogo lakše. Ovo, reci mi da li je voće, povrće, životinja, komarac. Ne, čekaj, stani. Zašto je u ovoj boji? Nebitno, ajde, bit će malo šare. Reci mi samo šta je, znaš da mogu da znam. Predmet je. Tanjir. Možda reći pre objekat. Objekat? Leteći objekat. A ne, ima 7 slova. Što je to kamerman? Ovo izgleda kao... Sad zamisli ovo kao neki zubi, razumeš, ali nisu zubi. Ima ga jako puno, ide u ceo krug. Zubi, a nisu... Jeste li čuli šta je on rekao? Onako kad gledaš iz daljine, deluje ko mali zubići. Ajde, požuri bre. Svemir! Ne. Nije, čekaj sad stari. Solarni, a nije. A, zašto mi je? Daj brzo, pomozi mi, 30 sekundi, daj pričaj, objašnjavaj. Sad ja nacrtam ovo, to je u centru, razumem? Ne, aj stvarno objašnjaj, imaš 20 sekundi, nije interesantno. Pa ne, čekaj, stani. I onda ovde može recimo da bude jedan gol, a vamo može da bude gol. I vamo može da bude polovina. Stadion. Pazite tome što ovo ne smiješ da radiš. Ja zaustavim snimanje ukoliko odugovlačiš. Mogao si 16 puta. Šta odugovlačim? Pa jesam nacrtao? Ne odugovlačit, jasno. Sediš da sam crtao. 10 evra meni, plus piši tamo 10 evra, okej. Ja ću nacrtati ovo. Pazi sad kamermane, ovo si ti čisto da znaš. Ti si ovako to u stvarnom životu. Svinja. Šta? Ne, nije. Nego, gledaj sad, zamisli da imaš ovako džinovsko polje. Ovo je polje, ali se gleda ovako od ozgo. E sad, zamisli da na polju ovako imaš nešto posadljeno. Znači, tu ti je nešto posadljeno, znaš, razumeš? U tom polju, slušaj sad, u tom polju moraš da imaš jednu jako bitnu stvar bez koje ne može. Sad ćeš vidjeti. Ja obrisao sve. Stani. Gubiš mi vreme. Znam, izvini. Ovako je nešto u sred polja, ovako. Ovako ima ogromne ruke, razumeš? I gled sad, ovako u facu ima. Strašilo. Ne znam da li je to. Ne znam ja da li je to kamerman, ja ne znam. I onda ima ovako neku facu, razumeš, ovako gleda. Pogodio je. Okej, izvoli još 10 evra. Ti sad imaš 20, ja imam 20. Okej, biraj reč, ljudi. Ja sljedeću moram da pogledam. Sad svi izuništavajte like ako ste na mojoj strani, a ostavite subscribe ako ste na kameramanovoj strani. Kamermane, biraj reč. Iskreno ne znam kako da nacrtam ono prvo. Dve reči ima. Kada vidite ovako ovo gore da piše, to znači ima dve reči. E, ima crticu između. Četiri slova. Ajde, požuri bre, kamermane, daj, nemoj da me zezaš. Stani, znači, ovo sad razmišljaj kao jedno ovako polje. Recimo. Polje, pa ti isto crtaš kao to je, ja. To je recimo trava. E, razmisli to ne, kao trava. Ne, odugovlači, jel vidite vi kako ono odugovlači ljudi? I onda ovde imaš recimo... Jao, ne, čekaj, ovo trebalo da bude trava. E, trava mi malo pogrešne boje, dobro. Pokrešu ti sve pare, odavde imaš 46 sekund. Stani bre, ja imam čekaj. 45 sekundi da pobedim. I onda ovde imaju tufne, razumeš? Tufne. E. Ovo izgleda, brate, kao boginje, razumeš? E, ali čekaj. Onda desi se ovde da imaš neku zastavicu. Evo ne požurio si ti normalan. Čekaj. Nemoj da me ubrzavaš, ja sam umet... 25 sekundi, ne mogu. E. Minsko crtica... Pa nije, polje. Mislim, možeš i ovdje imaš polje. Ovako zastavicu. Ima dve reči i minus iz... Mini crtica, golf, yes, pogodio sam, to mi reci još 10 evra za gospodina Dexa, hvala vam puno gospodine kamermane. 10 evra i za mene jer sam dobro to.
vraći to nazad, minus 10 kod njega. Okej, pazite sad ovako. Veliki pozdrav za Viktora i za Anastasiju i Stefanu kojima je stigla nova sveteća majica. Kamerman i ja trenutno nosimo istu, a ako ugasite svetla, majica sije u mraku kao što vidite na ekranu. Ovo je stvar koju ne smete propustiti sa shopa, tako da triknite brzo na dexrec.com/shop i uzmite novu majicu koja sija. Ali, ne zaboravite da mi pošaljete vaše slike kao njih troje i kao Kamerman. On je jedna slika trenutno. Veliki pozdrav iza kamermana, jer ćete tako i vi dobiti pozdrav u sljedećem videu. I zato ostavite subscribe da ne propustite pozdrav. Zašto kamerman stoji kao duh ovako? Kamerman je izvučen umjesto slike da snima, tako da... Da, ti si slika, ti zato stojiš mirno. Da, ja sam slika. Ne znam što da nacrtam. Ja stvarno ne znam kamerman nekako što. Pa ne može ovo. Ovo je bolesno teško, imaš četiri... 6, 2, 5, brate, pa ne mogu to. Imaš tri reči, ali ja ću stvarno potruditi da ti pomognem. Znači, ovo je dečija soba. Zamisli dečiju sobu. Znači, to ću kao prozore. Ja znam šta je to. Ajde, krenu je uvijek da... Ne može, ako znaš šta je, ja ću poludeti. Krevet na sprat. Nije toliko lako. Pazi sad, imaš ovako nešto što izgleda i onda, pored toga, imaš ovako nešto. Znači, to je u sobi već. Molim, šta je ovo? To je u sobi, razumeš? I onda tu unutra imaš ovako male prostorice, vidiš? Ovako imaš svuda male prostorice. Kao što mi smo sad u jednoj prostoriji, ali... Poslednje dve slova su ke, nije mi ništa jasno. I gle, kamermane, možeš tu da staviš male neke figurice. Ajde, požuri, gle... Ljudi, aj sad recite, ocenite sad svi u komentarima ovaj crtež od 1 do 10. Daj mi reci šta je ovaj veznik, ovo, mala kućica za nešto. Dao sam ti bukvalno... Kutija za igračke. Ajde, probaj. Ne, kamermane, ne. Imaš još 3 sekunde, 3... Što što ne radi? Ja sam pisao igračke. 1, netačno. Kućica za ruke. Gledaj kako sam lepo nacrtao kamermane. Kako glupo. Ljudi, ocenite iskreno. Sad ću ti nacrtati, jao, Fića i Feđa. Šta, ne možeš da govoriš na glas, bre. Ne, izabrao sam nešto drugo. A, dobro, okej, kameraman je upravo izabrao reč. Ja treba da pogledim šta je. Ima 5 slova. Sunce. Ovo je sad rođen. Sunce. Ovo je sad recimo rođen. Sunce. Ovako je malo da te... A, vatromet, svećice, torta. Torta! Kako? To mi reci! Nisam ni nacrtao. 10 evra za gospodina Dexa. Hvala ti po... E, tebi moramo da oduzemo 10. Jer si ono pogrešio. Sve mi uzmi. E, ja ću ovo sada ti nacrtam. Imaš ovdje jedno postolje, ali... 9 slova. Da, da, da. Imaš postolje ovako koje izgleda ovako. E sad, u tom postolju nije sve tako jednostavno. Razlog zbog koga ti imaš malo da kažem... Odugovlači! Ne odugovlači. Razlog zbog koga imaš minimalno viška kilograma je možda ova stvarčica. Razumeš? Ima ovako nešto. Unutra ima nešto zeleno ovako, što često voli da procuri napolje, ali ti ne smeš da dopustiš da to curi, tako da ti poližeš i to kad procuri sa strane. I onda pogodio je. Daj triple cheeseburger odmah. Izvoli 10 evra za cheeseburger kamermane. Izaberi kamermane, što čekaš bre? Okej, 5 slova. Uff, 5 slova. Šta ovo može da bude kamermane? 5 slova. Sunce. Ne znam zašto volim sunce da napišem prvo. Ne znam zašto sunce voliš. S-U-N-C. E, ima 5 slova. Ajde požuri, molim te. Patka. Zašto stalno patka? Guska. Ima neka druga životinja. Guska. Kitchen, da se da kažem pile, daj kamermane, molim te, požuri. Kad bi ti rekao, odmah bi znao, ali ne mogu da ti kažem. Joj, što može da bude? Nešto što ima kljun. Kljunar. Ima kljun, ima nogice kao ova, daj ima 40 sekundi pogod. Što je ovo? To mu je krilo. Što si došao i odavde ga bacio. Ja sam umetnik. Jau, labud. Ne. Nije. Ja ne mogu da pogodim šta je ovo. Brate, ptica. Ptica. A, nije ptica, kako sam glup. Brate, najobičnija ptica. E, galeb! Ne! Golub! Dobre, 10 evra za gospodina Dexa, hvala vam gospodine puno. Ova, ovo je moja sada. Čekaj. Znam li si sad imaš ovako jednu odeću ovako? U, malo sam loše nazvao. Au, brate, daj, gubim vreme. Znam. Ovo su recimo hlače, razumeš? Čuviš kako sam ih lepo nazvao. Imaš ovdje jedan logo, koji je naravno najjači Rockfam. Ne znam da li trenutno imate da kupite Rockfam trenerke, ali uskoro će biti, jel tako kamermane? Ne, baš leto. Ali pogledaj sad, imaš jednu stvar koja ovako izgleda na Rockfam trenerci. Aaaa, znam šta je. Da vidimo, ću uspeti. Džep. Ajmo kamermane. Džep, svaka čast. Ajmo jedan aplauz, izvolite svojih 10 evra. Tebi sada izgleda ovako gore. Gledaj sad ovo. Ne znam kako mir da nacrtam, ali evo, sad ovo... Kamermane, ti imaš dve reči. Dve reči, jedna ima 8 slova, druga ima 5. Ja sam gotov. Ej, ali znaš kako ovo se jako lako crta, gledaj sad. Ne, ja sam gotov. A, suncokretovo ulje, ne znam što sam to mislio. A, jaje, a nije jaje, šta je ovo? Mislim da je to, to nemam šta više nacrtam. Znaš što to si? Pa da, ne. Metar, kamermane, daj brzo. Ima dve reči. Ajde brzo, molim te. Znači, ajde sad lepo mi pomaži. Ja ga volim više od svega. Šta? Sve. Reci mi, branik ti otpadne, ti uzmeš.
razumeš, nešto što bi moglo, selo recimo, to reši. E sad to ima recimo dve reči. Selotip traka nije. Selotejp je prva, reci mi da li jeste. Nije. Nije selotejp. Malo razmišljaj šire. Lepljiva. Ne. Lepljiva traka. Nije, nije. Yes! 10 evra za gospodina Deksa, hvala vam puno. Ovo je sada moje. Morali izabrati reč brzo. Može... Može ovo. Nacrtaću ga na interesantniji način. Dakle, ovo je jedan čovek. Pogledaj kako izgleda. Razumeš? On je sad jako dobar, razumeš? On je najbolji čovek, bolji od tebe definitivno. Jer ti ne radiš ništa bitno osim snimanja YouTube videa. Imaš ovi. Možda. Pazi sad. E, znaš da sigurno jeste, zato što on voli da nosi hranu nekom. Dostavljač. Ne, nije dostavljač hrane. Rekao sam ti da nosi životinji. Vidi kako se smeje. Zašto ima L? Smeje se ovako. Kontaš. To mu su mu usta. E, aj sad brzo moram da požuri. I on hrani životinje koje ovako izgledaju. Požuri kalamare, požuri, požuri. I to je ta životinja. I šta? To je ta životinja. Pogodi kako se zove. Leti, ima krila. Jedan moj drugi. Golub. Možda nije, možda nije, možda nije. Jeste! To je već bilo. Svaka čast, kamerode. Kako ti kreneš uvek da crtaš od ono... Od, izvoli. Od Aljaske kreneš, brate. Izvoli. Ovo sad mi reč, ljudi. E, sad ću da te... Ja trenutno vodim. Imam 850 poena. Ne znam kako bi nacrtao smrt lepak. Ljudi, slušajte. Ja imam 850 poena, on ima 730. Ja vodim, imamo još samo 3 runde i ostanite do kraja da vidite ko će da pobedi. Šta je ovo? Ovo je... Hoćeš ti nacrtam noviju verziju ili stariju? A. iPhone. Telefon. Kamera, ne požuri! Imaš 11 sekundi. Znači da ću ti noviju verziju. Ne mogu da verujem, znači ne mogu da verujem. Ja ću da zažmurim, a ti objašnjaj šta crtaš. Ja možem, to će biti interesantnije. Da, može. Ajde, brzo. E, i onda ovde ima apkacije razne. Apkacije razumeš? Razne. I onda možda klikneš, ovde imaš i Instagram, razumeš? iPhone. Jel me zezaš da piše iPhone, a ne iPhone. Ja ne mogu da verujem, oh my god, ne mogu da verujem. Bukvalno isto kao tvoje, ima Apple, razumeš, kao firma koja pravi iPhone. Ne, može ovo, može ovo, može ovo, može ovo. Znači, imaš ovako jednu planinu i ovde je ovaj deo ovako. Znači, ovo je planina, imaš ovaj deo ovako, to je ti je sve. Imaš 68 sekundi da pogodiš i ovde je zamisli more ovako. Litica, litica. No, što sam mu sve tako rekao, što sam mu pomogao, ja sam mu pomogao, ljudi. Jako malo pojena mi je ostalo, izvoli tvojih 10 eura, kamermane. Kamerman bira reč. Ne, zašto sam mu pomogao, ovo je bila najgluplja stvar što sam mu pomogao, ljudi. Sad će me pobediti ako ne uspijem da pogodim. Kamermane, reci mi sad, šta to može... To je sad, recimo, ovako, čak i ove boje. E, recimo to, i ljudi to neki vole da jedu. Kikiriki zeleni. Pa nije zeleni. Dobro. E, i onda to, ako si siromašniji, onda kupiš sa ljuskom. Pistač. Nije! Šta je to, kamerman? Recimo. I sad to tako može, recimo, da se jede. Šta je to? Recimo, bio si blizu. Jednom si ga rekao lepo. Jel da? Ali se jede onako, puno se jede. Pistači! Znači, ne mogu da verujem da u množini. Ljudi, 10 evra za mene, ja trenutno vodim 1060 poena za mene. Ne može! Ja vodim, ja vodim, ja vodim. Okej, pazi sad ovako. Ja ako ti nacrtam samo jednu liniju, ti ćeš znati šta je. Evo, bukvalo mogu samo da uradim ovo i to je sve. Uvala. Uvala. Evo, moram da mu nacrtam, ljudi. Ja dosta ne mogu više da odgovlačim. Evo ti uvo. Ako ne pogodiš, onda ne znam šta ti kažem. Šolja. A nije fair, bukvalno ti kreneš od... A ne možeš tako, nije fair. Zato ti velako pobeđuješ, bukvalno varaš. Izvoli, deset evra. Šta će tebi... Što ne pričaš ti, alo? Hajde izaberi neku reč da vidim. Da li ovo ili ovo? Još jedna runda. Ako sad izgubim, bit će nerešeno. Ja znaš, znaš da će biti nerešeno možda? E sad. Ovo je recimo ovako. Prva reč ima 5 slova, druga reč ima 7 slova. Zamislite, 7. Zamisli. Samo 7. I ovde je imao ovako recimo. Joj, šta to može biti, alo? I ima sneg. Sneg? Sneg. Kamerman, šta radiš pre? Ajde, molim te, požuri, molim te, molim te, molim te. To je to. Lik je nacrtao kreditnu karticu i pahuljice. Nije kreditna kartica jer ona bi imala traku s druge strane. Šta je to onda? Ajde, daj, molim te, ne možeš to raditi, ej! Ovo je... Ovo je varanje! Ovo je, brate... Objašnjava ili crtaj, neću da čujem. E. Izlazim ako ne bude. Odavde ima i neki vazduh. Klima! 100% je klima. Ljudi, klima je 100%. Ne bi bio pretrano si. K-L-I-M-A. Ali neka druga reč nije. Moja druga reč. Klima zumzara, ne znam. Snegara, zato što ima sneg možda. Klima hladnjak, klima hladnjak, klima, imam 1 sekund. Možda klima... Klima uređaj! Kako sam glup, ljudi! A ti si skonto da je klima, kako nisi skonto uređaj? Nije kraj, nije kraj, izvoli 10 evra kamermane, to je to. Čekaj bre,
razlika je samo 5 poena. Ja sam biram, u, može, naći sad ćete nešto. Ja, najgore, sad ima bukvalno da mi nešto najgore. Kao gleda, gledaj sad ovako, naći sad ćemo tebe, ali može. ne može da krene od mene, znači, i onda ja kao držim, razumeš, komarca tamo, nema smisla. Bukvalno tako kao krenuš da crtaš. Kao gleda, gledaj, ovo si ti, vidi kako si srećan. Ni najmanje. Pogledaj kako sam ti nacrtao. Oni znam ko krompir. Znam, čekaj da ti nacrtam jednu kosicu ovako, evo ti dve dlakice. A nije fair. Dobro, gledaj sad. Bukvalno varaš. Imaš ovako, ovo ti je tvoje telo, imaš ovako nogice ovde i ovde su ti rukice, evo. Brate, šta je ovo? Ovo si ti, čekaj da ti nacrtam još jednu rukicu malo niže ovde, razumeš? E, ti imaš nešto ovde ovako. Kao rade, šta to može da bude? Požuri. Znači se, ajde, brzo. Stično se kaže stomak. Jo, što sam mu rekao? Ne, što sam mu rekao? Ja sam mu rekao šta je, kamerman, ja sam ti rekao šta je, bukvalno si ti rekao. Aj sad pogodi, rekao sam ti šta je, da je stomak, kako se drugačije kaže stomak, imaš bukvalno jako malo sekundi, 3 sekunde, 2, kako se drugačije kaže stomak? Ne znam! Rekao sam ti. Ne, ti si najgori čovek. Rekao sam ti, kamerman, kako se drugačije kaže stomak. Super. I minus 10 evra za tebe, kamerman. E, super, gledaj sad ovo. Imaš ovako jednu šumu. Sad će naravno da pričam. E, ne, sad ima šumu. Ljudi, ostanite obvezno do kraja, zato što je sad bukvalno nerešeno, pogledajte. Ima šumu, okay, ovako imaš i drvo. Dobro. Razumeš. Onda... Ptica. E, čekaj, ne. E, onda imaš vuka. E, ovca, baka. Zamislimo da je ovo sad vuk. E, imaš čoveka ovako koji je spreman da ulovi, ali ne vuka, nego drvo. Drvo. A neće vuka? Neće vuka. Vuk je tu samo da oduzme tebi vreme. Drvoseča. E, i on sad... Sekira! Drži! Sekira! Yes! Sekira, to mi reci! Yes, kamermane! Da verujem da si im pobedio za 65 poena. Za 65 poena! Odugovlačenje. Plus 10 za mene. I ti si odugovlačio poslednju. Ajmo da se rukujemo ovde. Izvoli ovako na ruku. Ostavite sada svi najveći like na videu ako želite treći deo. Gde će kamerman da se osveti? Alo, gledaj što skupne pare? Gledaj što mi... E sad si gotov. Kliknite ovaj video gore, ostavite like, ja moram da mu uzem sve pare. To je moje. Vraćaj! Varao si!